Svaki radnik u Srbiji može biti potpuno uveren u to da Ministarstvo za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja misli i brine o njemu i o njegove bezbednosti na radnom mestu. Pažnja koju usmeravamo na tu oblast za nas ostaje od presudne važnosti i prvorazrednog značaja. U prvi plan svog delovanja postavili smo inicijative i aktivnosti koje imaju za cilj upravo poboljšanje bezbednosti i zdravlja na radu, kako bi radnici imali dobar, uspešan i dug radni vek. Kvalitet radnog života rezultat je zajedničkog rada poslodavaca, zaposlenih i svih ostalih društvenih aktera. Odlučni smo da na svaki način pomognemo razvoj i rast srpskih preduzeća kojima su najviši standardi bezbednosti i zdravlja na radu srž poslovanja i koje su u nameri da ih sprovedu aktivno sarađuju sa svim svojim radnicima. Ne samo zarad dostizanja evropskih standarda i u ovoj oblasti, već i zato što Srbija, poput većine zemalja okruženja, susreće se sa sve lakšim odlivom radne snage i negativnim prirodnim priraštajem koji se ne mogu ničim kompenzovati zbog sve veće potrebe za radnom snagom i susretanjem sa problemom pojave deficita radnika, sve većeg broja profila, ali zarad obezbeđivanja zaista bazičnih ljudskih prava i dostojanstva radnika na radnom mestu u praksi, bezbedni uslovi rada na svakom radnom mestu za mene, kao i za Upravu za bezbednost i zdravlje na radu, predstavljaju imperativ i najviši cilj do koga se mora doći bez odlaganja i bilo kakvih izgovora. Kao resorni ministar, u čijoj nadležnosti je bezbednost i zdravlje na radu, apelujem na poslodavce da budu odgovorni i da primenjuju sve mere bezbednosti i zdravlja na radu propisane zakonom, kao i da ovaj apel shvate zaista ozbiljno, zbog toga što je i jedan jedini radnik za srpsku privredu suviše dragocen da bi stradao u nesreći povezanoj sa neadekvatnim uslovima rada ili zbog toga što se zatekao na nedovoljno obezbeđenom radnom mestu. Apelujem na nadležne službe da dobro se organizuju za proširenje obima posla, veći broj nenajavljenih inspekcija, kako zarad suzbijanja rada na crno, tako i zbog provere uslova bezbednosti i zdravlja na radu. Neka nikome od nas ne bude teško da uložimo sve potrebne dodatne napore da bismo smanjili nepotrebni rizik.